šta nam možeš reći o, eto, pomenutom Davorinu Popoviću? Kako... Pa Pimpek je bio jedan plemenit čovjek, jedna ljudska gromada i na kraju krajeva moj idol. I ono što je najbitnije, kažem, zvao sam ga drugim tatom. A, da li misliš da indeksi mogu išta da rade bez njega? Ne mogu. Pa, da li mislim, pa ono vidi šta rade, ono, Queen, pokušao sa Paul Rodgersom, mislim, Paul Rodgers je jedan od velikih pjevača i tako dalje, ali bez Freddie Mercuryja to ne ide, znaš, mislim, to je već ispričana priča. To je meni nekako, ono, fake, i eto, to je to.